knjiga i kao fenomen i kao velika tajna postaje praktično jedino pribežište u ovim teškim vremenima, tako da ih nazovemo. Evo i Narodna biblioteka Sveti Sava na usluzi je i korisnicima i ljubiteljima pisane reči. Razgovaramo sa bibliotekarom Nevenkom Dojić. Da li je došlo do određenih promjena s obzirom na epidemiološku situaciju što se tiče radnog vremena? Posle vanrednog stanja mi smo počeli da radimo normalno, skratili smo radno vreme sa korisnicima samo za sat vremena, pola sata pre i pola sata posle podne, tako da je radno vreme Narodne biblioteke Sveti Sava od 8 do 7, znači to je sa korisnicima, naravno mi radimo nešto duže. I ono što bih htjela da kažem što se tiče promjena vezanih za naš rad jeste da i dalje pristup fondu nije moguć, i dalje nije moguć ulazak u dečije odeljenje. Molimo sve korisnike da dođu sa pripremljenim spiskom ili da makar sa nekim preporukama, pa ćemo mi zajedno da pronađemo knjige koje ih interesuju. Imamo ponuđene knjige naravno za njih koje mogu da pogledaju, i ono što nama značajno usporava rad jeste to da svaka knjiga koja bude vraćena u biblioteku mora da stoji 7 dana. Tako da ukoliko vi vratite knjigu danas, ona će tek narednog utorka moći da bude izdata nekom drugom, tako da to prilično usporava znači raspored knjiga i brzinu čitanja kod ljudi. Međutim, eto, ovo već traje koliko 2 meseca, način na koji mi radimo, tako da smo se i mi privikli, čini mi se da su se privikli i naši korisnici. Naš sajt je uvek otvoren za sve one koji žele i mogu da se raspitaju, jer preko sajta nbssa.rs mogu da saznaju koje knjige imamo u našem fondu. Ne mogu jedino da vide da li su te knjige trenutno tu, ali ukoliko dođu sa tim spiskom, sve to znatno ubrzava i olakšava i nama i njima komunikaciju i rad, naravno. Kulturni sadržaj u ovom teškom vremenu, kao što često kažemo, su ograničeni. Knjiga je, čini se, ostala jedina ta verna i nama, a i mi bi trebali da ostanemo verni njoj. Koliko je možda poraslo interesovanje za knjigu? Da li ima više čitalaca poslednjih mesec, dva? Pa svakako, ljudi, kao što ste rekli, nemaju drugu mogućnost neke makar kakve takve kulturne nadgradnje, osim da čitaju. Potpuno je, sad to možda nije popularno što ću reći, ali potpuno je mazohistički gledati televiziju u poslednjih meseci, tako da može se primetiti blag rast korisnika i onih koji su već korisnici, a i možda porast u broju članova, znači aktivacija onih koji nisu do sada bili aktivni. Svakako deca, pošto ja govorim najviše vezano za dečije odeljenje, deca, školska deca koja su bila sluđena čitavom situacijom vezanom za kraj školske godine prethodne, sada su već počela da čitaju lektiru i već se pripremaju jer ne znaju šta ih čeka od septembra. Tako da eto, mi smo spremni i mi smo tu da pomognemo svima, pa ukoliko ne možemo u datom trenutku, nadam se da ćemo se negde naći, makar na pola puta. Da podsjetimo, zbog epidemiološke situacije nije dozvoljeno zadržavanje ovde u dečijem odeljenju, nema čitanja kao što je to bio slučaj ranije. Da, naše dečije odeljenje i čitaonica bili su otvoreni za svu zainteresovanu decu da ostanu ovde koliko god žele i da iščitaju, jer mi imamo dosta interesantnih knjiga koje ne mogu da se iznose iz dečijeg odeljenja. Nažalost, situacija je takva da nismo u mogućnosti da deci ponudimo da ostanu ovde, nego čak ne dozvoljavamo ni da se dolazi ovde u dečije, nego eto, mi donosimo knjige, pa sad koliko pomognemo, pomognemo. Kome ne pomognemo, žao mi je, može da se raspita na sajtu i tako.